Prvu sliku Gavra je napravio kao tinejdžer 1966. Pre 8 godina odlazi u penziju i ponovo se vraća svojoj strasti. Gorem slamu, znači imam prirodno belu slamu koja ostane u boji i onda da bi dobio nijanse, to koliko držim peglu duže, izgorem i seckam posle i uklapam ovde boje, nijanse i sve. Ispred svake vojvođanske zgrade koju je naslikao, planira da postavi po jedno svoje delo. Napravio sam ove zime 30 zgrada, celu Dunavsku ulicu i moja je ideja da tražim od grada dozvolu da subotom popodne ili nedeljom kad je najviše sveta tu, da to složim, stavim na ove štafelaje i da ljudi koji prolaze, koji šetaju Dunavskom, da to pogledaju. Na svim slikama, osim na jednoj, prikazane su vojvođanske kuće. Osećaj kajanja zbog prodaje oldtajmera Gavru navodi da jedno umetničko delo posveti BMW-u iz 1975. Prodavao i ponovo ga kupio i vezan sam, jako sam vezan. Više sam sad vezan nego pre prodaje. Tehnika slikanja na slami zahteva ogromno strpljenje i mirnu ruku. Na samo jednom detalju radi se satima. Ovaj umetnik koristi pšenicu, ječam i zob bez veštačkih boja ili materijala.